se penjemo gore na sprati, njemu govorim. Može nešto. Hello everybody, today we are playing Killing Floor. With Gilex and Pantax. Evo gore. Nisi sići. Kad se pojavu goj. Pojavu. I izjedu. Tebe. O, sunce ti je pro pa muško. Daj, evo, već je trko, ne znam da igra bi ništa. Gdje sa kome sam ja došao da budem komentator, sunce ti jebe. Visoki. O, eno ga skače neki. Dragane, mogu oni poslije da uzvrati sa čmarom. E, to nikad neće prestati da bude zanimljivo, znaš? Mačeto me sa čmarom. What the fuck? Ne mogu ga, nema toga. Bež, u stranu, idu, tik-tak. To. Tu ga jebi. O, nema pojma. Stvarno jebote, priđimo mačetom. Vidi, krenuo kroz. Ćeš li ga pogoditi? Stvarno. Pazi. Ja, viš. Ja pustao sam sebe u nogu. Budala. Mogu sam dotu snimati ovdje kod tebi da kurat. Vi prema tog počnemo se vezali pobegli iz ludnice. Koljete, džandrmoljac. Pazi, da ga ne. Moraš će dođi da pomogneš ovom nubu. Te nubovi. Nisam pomao ovako. O, debeljko. Puđ, eto ga tu puđ. Uuuu! To, ajde. 32. Fucking mendo, ovo mi se već sviđa. Šta mi se ne sviđa, bež, oooo, me gusta. A ga sere sunce ti jebem. A ga vidim, pogodi ga u potkolenicu. Već sam. Još 20 njih. O, pa šta za dvoje bacaš bombu i... Eto kada je od tu dole jebete. Njega ne jede uopće, mene kad vati pojede na te... Upravo noge. Au sunce, uuuu. Bež, da. Došla žel. Si vidio mozak, ladno? Eto ga opet. Baci bombu gore. Pa koliko ih ima, jebem li ti sunce. Vi kako te jebe ovaj.